Zdravo braćo, kako ste? Naravno ja sam ipak dobro, dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo igrati GTA 5 i naravno nastavljamo dalje što se tiče ove igrice, nastavljamo dalje sa misijama. Nadam se da ćete ovaj serijal da podržite jednim ogromnim lajkom, zato što želim da nastavimo sa GTA 5-icom. Imamo dosta tih delova koje možemo normalno da uradimo u GTA 5. Imamo jednu pre svega novu misiju koja je stigla i sad ćemo mi normalno da je, tu je do naše safe house kuće, tako da što da ne, idemo mi da odradimo tu misiju. I to će biti jedina misija koju ćemo raditi danas, a od sljedeće epizode radimo malo više misija, čisto da bude stream, izvinite, da bude klip malo bolji i kvalitetniji, sve zahvaljujući naravno vama. Evo tu smo normalno i stigli, evo imamo jednu našu devojku, evo to je ta devojka koju treba mi da povedemo i idemo kod nju da vidimo šta ona hoće. Evo je, tu će biti naravno Franklin, evo ga brat Franklin, evo je tu devojka i možemo normalno da skipamo i idemo u naš auto da je odvedemo, znači u naš autić. Gledaj, ovaj me zgazi. Brate moj, nemoj da me gaziš brate, mnogo si slab. Ajde vodi, idemo, kako me lik zgazi, svaka mu čast. Ajmo ljudi, idemo polako i smirenije i opuštenije, samo da odradimo onu misiju. Imamo sa onim kamionom, malo će biti to teža misija, ali eto, ajde, potrudit ćemo se. Najviše volim misije da radim kad je noć, čak ima lepe ženske, da, šalim se. Htio sam da vam kažem, GTA 5 nastavljamo sa misijama. Inače želim da se zahvalim mom bratu editoru, već ga svi dobro znate sa streamova, pomaže mi mnogo oko edita i oko pravljenja thumbnaila. Ja normalno za thumbnail se slikam i to jednostavno meni puno znači, njemu je sekunda, njemu to naravno puno znači i drago mi je što mi pomaže kad mi je, znate, kad mi je potreban edit, zato što ja ipak slabo editujem, to jest manje sam editovao, par klipova sam radio u junu mjesecu kad je bio letnji raspust, ali sad i onako i slabo editujem, zato što su mi editi bili katastrofa. Katastrofa sam radio i hteo sam malo da na neki način da to bude malo bolje, na nekom boljem nivou. Sad ćemo ići pravo, tu idemo ovde, samo sekunda da vidimo, evo vidite, znači mi vozimo jedan dobar, ljudi, jedan dobar game u jednu dobru misiju koju ćemo da radimo. GTA 5 ima, znate da je nastala 2013. godine i ima dobru priču. Ja sam pratio na YouTube-u, youtuberi koji su par godina snimali i trke, naravno najpoznatiji youtuberi, već ga svi znate, youtuber kako god, youtuberi koji to rade. Jednostavno GTA 5 trke kada sam ja prvi put snimio sa Đurom, to je sa brata Đuro kojim isto, koji s njim radim saradnju i to što bi se reklo show business, ali eto mi se trudimo, pomažem ja njemu, pomaže on meni i to je zadovoljavajuće za njegovu potrebu i za moju potrebu i to je to. Mnogo mi je drago što mi pomaže i što me podržava u svemu i daje mi instrukcije, savete, igrali smo i PUBG, igrali smo sve i to je jednostavno promijenilo moje mišljenje da mogu sa samo sekunda, možda će ovo biti ovdje samo da lctrlo, samo da vidim, lctrlo. E, uzeli smo to, ako ne, ako bude ovo bila kratka misija, uradit ćemo još jedno, nije nikakva frka, nije nikakav problem. To the car, to the impound, idemo mi polako tu da odradimo ove misije. Vidite policija, vidite ona juri nekog lopova. Ali eto, GTA 5 ovo nam je ne znam koja, četvrta ili peta, provjerit ću koliko sam epizoda snimio na YouTube-u i tu ćemo da nastavimo redosled što se tiče ove igre. Idemo polako. Mnogo pričam, ali neću da ih prekidam. Jer dosta ste mi pričali, na primjer, mnogo pričaš kad... Kad u GTA 5 pričaju likovi, samo ih saslušaju i to je to tako, tako da ću i to da ispunjavam. Idemo mi polako. Evo, stigli smo ovdje u ovoj garaži. Tu ćemo sad da odradimo, uđemo u ovoj garaži i da... To nije, to je parking. To nije garaža, to je parking, blago rečeno da kažemo. Idemo ovdje, tu ćemo drop you the zone. Evo, to smo odradili.
You holler at me. Evo, i onda smo uradili jednu od boljih misija. Idemo ja normalno tu, normalno da sevamo. I izlazim ja, mission pass and respect. Continue i ovdje imamo li naš auto. Evo ga i plus smo dobili novi auto i dobili smo još misija. Znači koje možemo još da odradimo, znači odradit ćemo ljudi još jednu. Evo da vidimo ova koja je. To je otprilike da vidimo Franklin. To je Franklinova misija. Ajde, uradit ćemo i tu, nadam se da neću da failam. Znači, najiskrenije da vam kažem, nadam se da neću da failam ovu misiju. GTA 5 ljudi ima sjajnu priču i nastavljamo, snimat ćemo još delova GTA 5-ice. Idemo polako, samo smirenije, ali nadam se da nije ona misija koju sam radio od prošlog klipa. Ako ne, uradit ću, nije nikakav problem, evo stigli smo kod brata Franklina. To je mi i to je to. Ja sam mislio da je Michael. Tek sekunda, evo. A ne, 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 ovako. To je kod brata Franklina, to je mi koji vozimo i tu ćemo da radimo misiju. Tako da, tu stajem ja. Malo sam izgulio auto, ali ne ves. Mislio sam da možda se ući. Ajmo, ajmo ljudi, evo, sad uskoro je noć, sad je došao dan, ono tako ima, dobro su uradili grafika, znači znam da je 2000 i neko godine izašla, 2013 izašla ova igrica, dobar game. E sad idemo sa brata ovog, idemo da šetamo našeg psa, ovo je isto dobra misija, tako da slobodno idemo da je uradimo, znači da bude cool i ekstra, tako da, sad ćemo da vidimo da rešimo i to. You gonna make some paper, Lo, and ain't nobody out here gang banging. It just look like that. You gotta know the difference, man. Fuck, man, great. My aunt would be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house. I told you to quit talking shit about your auntie, Loco. That's my bitch. I'm just fucking with you, I'm just fucking with you. You driving. E, sad ćemo mi da vozimo. E, van, get in the van, okay? Jer znate, ako možda malo zaseska GTA 5, znate da je igrica 101 GB. Ima dosta dobrog update-a, tako da ubacuju nove misije pa zbog toga, ali ja mislim da GTA 5 do sada na ovoj novoj konfiguraciji solidno radi, tako da idemo. Uskoro planiram posle ovog studija, kad bude Bože zdravlje to sredimo, da kupim pre svega novi mikrofon, da možemo da odradimo jedan, da namo malo nabuđimo setup tour i naravno ja ću raditi unboxing tog mikrofona da vidimo kakav je to mikrofon, ono kako ga povezujemo, to će moj drug reportažu da napravi. Inače što se tiče house toura, house tour sam odlučio da ne radim na neko vreme, zato što house tour nismo sredili par soba, nismo uredili kako treba. Nije ovo čisto nikakvo moljenje ni ništa, nego samo sam javno htio da kažem da još nisam spreman da radim house tour, verovatno ona stariji ljudi ili starija rad će to da razume, tako da to je to od mene toliko, znači neće biti house toura, ali svi koji ste tu pozitivni i koji ćete to da se složite sa mnom, to je od vašu potrebu i sve, ne znam kako da vam kažem drugo sem, da neće biti house toura neko vreme, tj. Neću snimati house tour, sve ostalo da, vlogove, 20. novembra inače moj rođendan i radit ću vlogove, sad kogod bude došao od youtubera ja ću da ga lepo ugostim u moju kuću i to sve, to se podrazumeva kakva je daje, ona je skromna od duše i poštovanja i to je to, znači nema šta, Bog zna šta da se snima oko te kuće, pa zbog toga vam kažem, to sam i planirao, nije to do mene, to je do kuće i to je to. E sad idemo polako. E sad smo, tu smo stigli. Sad ćemo polako, tu smo odradili, evo ga onaj devojka i sad će se oni preruši, vidite ovo je kao jedan deo, znači devojka i šta već, i dečko, da imamo šta rade oni, a evo ih mi, a oni verovatno znaju ko su oni, sad ćemo da vidimo. Inače, izvinite malo što loše pričam, zato što malo imam tremu, razumijete, kad snimam klipove, ali dok ta trema prođe, to je to. E, ovdje će sad krenuti da se malo raspravljaju, e sad mi moramo pod hitno tu da uđemo, znači ulazimo što pre u ovaj auto, znači odmah ulazimo.
Nisam primetio da su ušli... Ali dobro, idemo mi dalje. Idemo ljudi dalje, bit će jedan dobar klip, dobar video. Inače igrica je 101 GB da se zna. Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop. Don't shoot the homie. Da sam gubi, a ne sam da ga pucam. Ne smijem njega da pucam, on mora da padne sa motora. Malo je to teže, manje ću da se trudim da udaram i to je to. Ajmo. A vozim ga s kamion tako da nisam navikao na kamionu. Znači... Idemo. Planiram neki Need for Speed da snimam, sad ne znam koji bi počeo, ali vidjet ćemo kako bude situacija posle Forze, jer snimio sam 3 epizoda Forze Horizon 4 i bit će još delova Forze, tako da nemojte ništa da brinete. Ali dobro, iskreno, GTA 5 ima puno misija, tako da bit će. Sad će ga uhvatiti pas. E, sad ćemo tu da trčimo ljudi, sad odmah krećemo. Odmah pas kreće u akciju ljudi, odmah kreće pas u akciji. Idemo ljudi, da trči brat. Ajmo. Znam tu poznajem ljudi misiju, ali eto, snimio, čisto hoću da je snimim. Idemo polako ljudi da trčimo da vidimo šta možemo. E, tu moramo climb. Dobro. Znači to nam on pokazuje opciju šta treba da radimo. Bravo, mačko. Bravo. Bravo. Ali nismo uspeli. Evo, on nas je pretekao. Pretekao nas je. Idemo ljudi. Sad će on što pre da uzme ovaj što ga jurim uzet će voz, evo. I onda nas je, evo, popeo se. E, možemo sad, inače imate foru da se prerušite u GTA 5, da se prerušite i u ovog psa, ali ja neću da budem kao on. Tako da malo mi je i glupo. Idemo što pre u potragu za ovim likom. Znači... Idemo polako. Aha. E, sad imamo onu kao opciju da uradimo, znate kako. Znači, znate kako ćemo da uradimo. Evo, odmah sam se... E, ovdje. Aha, ovdje ću. E, open the door. E, sad da vidimo. Da vidimo može li tu nešto. Nema nikoga. E, sad ovdje jedino možda da se desi. Možda je tu, sad ćemo da vidimo. Evo, open the door. I da vidimo ovdje. Nije ni ovdje, nije se ni tu sakrio. Nema nikoga, mi u ovoj masci. Kao da je bolestan ovaj naš Franklin. E, sad vidimo dalje, sad ćemo, on pas će da ode. Zamislite koja će biti sad, koja će biti dobra stvar. Pas će da ode na onu tamo stvar sa onim kućetom i mi ćemo morati da mu, evo, vidite ovo. Hey, Chop, what you smelling? Evo. That don't look like no ballers OG to me. Sad ćemo mi kao da, morati da ga pozovemo. Znate kako će biti super sad, sad ćete vidjeti. Evo vidite, ooo. Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker. Sad ćemo vidjeti. Shit. Gledajte sad, komandar, govode Chop. I sad kao, evo, Chop, moramo da idemo, ne može se ovim... O, se ovaj Chop, naše kuće se zaljubilo u ono drugo kuće, svaka čast. E, sad imamo još ove tri, sad ćemo da imamo koja je zapravo prava, ja mislim da ovo. Chop, sorry, brat, boj. Sorry, Chop, malo sam, zanio sam se u Chopa. E, da vidimo ovdje, da vidimo zaista da li je ovdje, ja mislim da je tu.
Evo vidite, odmah sam provalio iz prve. Evo vidite lika. I sad će ovaj naš pas čap da uhvati ovog. Evo vidite. Znači uhvatit će našeg... našeg neprijatelja. I naravno uhvatio ga. I sad je kao pas ujeo ovog. I sad kamion pod hitno dolazi. Tako da idemo da vozimo 0.74 milje. Da otpratimo ovo. I tu ćemo normalno da završimo misiju u GTA 5-ici. Ako želite još GTA 5-ice, obavezno mi pišite dole u komentarima da radimo normalno nove misije. Je mnogo interesantno raditi ove misije, tako da cool. I zadovoljstvo mi je da snimam GTA 5. Evo ovdje, i planiram da kupim u GTA 5 neko auto, radit ćemo posebne kao misije jer imam dosta novca. Pa ćemo raditi da ga isprobamo i da dam svoje iskreno mišljenje. I planiram da radimo trke u GTA 5 vezano sa Đurom. Imat ćete dosta dobrog kontenta koji želim da pružim vama. Biće i PUBG-a, bit će dobrih gemova, klipat ću one najbolje gemove koje sam zapravo osvojio u PUBG-u. Znači, stop. Evo, sad ćemo... Evo, bacio je Franklin na svog drugara telefon jer kao da se nešto svađaju, kaže pusti moj telefon, njegov prijatelj i tako dalje. Ali dobro, evo, drugo malo Trade Center, mi smo upravo stigli i tu ćemo normalno da završimo i misiju, a pre svega morat ćemo i da sevamo, što je najbitnije. Evo, tu smo stigli i odradili jednu fantastičnu i dobru misiju. Evo vidite, znači Franklin je zadovoljan sa ovom misijom, malo njegov drugar, ovaj drugar što je nosio svog psa, vodio u šetnju, on je malo neraspoložan, ali eto, čapi i... ovo je najbolji prijatelj, ne znam kako se zove. I sad se Franklin malo naljutio, ali dobro. Mislim, bitno je da smo mi uradili... znači, bitno je da smo mi uradili i ovu, naravno, drugu misiju u GTA 5. E sad, ja naravno nemam novo auto. Vidite kakav fudbalski teren. To je košarkaški teren, brat. Mogli su čak tu i da naprave i fudbalski teren. Šala na stranu, ljudi, idemo mi polako da sevamo ovu misiju. Nadam se da će vam se ovaj klip svidjeti i da ćete naravno podržati. Tu ćemo, idemo kod naše kuće. Tu idemo da sevamo jer ona se i nalazi 160 metara. Moramo da vozimo da bi stigli do naše kuće. Idemo polako, tu ću naravno i naravno da završim i videoklip. Pre svega, drago mi je da me shvatate ozbiljno vezano za House Tour, malo ćete da pričekate, sad ne znam kad će tačno biti vreme kad ćemo početi da snimamo, ali sobu po sobu ćemo svaku da snimamo u kući, neće biti kao ceo video, ali eto. Tu ću naravno da uzmem da parkiram ovaj kamion, može li onda stane ovdje? Može naravno, što da ne? Nemoj, malo sam ga slupao. Malo. Tu smo ostavili kamion od našeg brata. Imamo i motor. I very nice, imamo motorč. Evo, tu idemo sad polako. Da idemo da sevamo u našoj kući. Idemo da sevamo misiju. I tu ćemo normalno da završimo i videoklip. Idemo. E, i ide brat naš Franklin malo da odmori. To jest da se malo naspava. Ljubi ga brat. Tu idemo father and son. Imamo i ovdje reparation. Trebalo bi to da obrišem, tu da obrišem, ok, i tu samo ovdje da sejvamo i to je to. To je se odbrisao, imao sam dva više, ali dobro, samo ćemo na jednu da sejvamo i to je to. Evo ljudi, hvala Bogu, završilo se ovaj videoklip i Franklin je rekao dosta više snimanja, dosta Franklin, tako kaže. Pre svega na gledanju, ako želite naravno još ovakvih klipova vezano za GTA 5, lajkajte, šerajte, subscribeajte se što pre na 60.000 subscribera, mnogo mi znači, tako da hvala vam na ogromnoj podršci i vidimo se negdje tamo u nekim od narednih videoklipova i to je to, ljubi vas brat i hvala. Laku noć svi koji spavaju i sutra škola. Šta je tu, kad dođe vikend, bit će ovo uploadovo novi video. I to je to, ljubi vas brat i čao. Ljubi vas brat, čao momci.